Trenutna situacija je da imamo idealne uslove za ostvarivanje infekcije u stranim žitima. U pojedinim biljkama smo uočili prve simptome bolesti. Međutim, listovi na kojima vidimo simptome nisu ključni za formiranje prinosa. Treba da se fokusiramo na listove koji će tek izaći, koje ćemo preventivno štititi od prisutnih bolesti, a to je moment kada pšenica bude imala formirano drugo kolence. Za ovu namenu potreban nam je snažan i efikasan proizvod kao što je Duet Turbo. Duet Turbo, primenjen preventivno u dozi od 0,6 litara po hektaru, pružit će nam sigurnu zaštitu od bolesti, čak i pri niskim temperaturama. Duet Turbo nam obezbeđuje zdrave biljke od samog starta, olakšava planiranje zaštite i stvara preduslove za isplativu proizvodnju. Ostanite u toku sa aktuelnostima iz poljoprivrede. Zapratite naš YouTube kanal i vidimo se u sledećoj Agropatroli.